Veliko interesovanje posetioci Beogradskog sajma medija pokazali su za štand u hali 3, na kojem se predstavlja Udruženje elektronskih medija Srbije. Pravovremenim informisanjem o različitim oblastima članovi Komnet mreže uspeli su da pridobiju poverenje gledalaca. Više od 400 članica Komneta je imalo prilike da se predstavi tokom ovih dana i sve do kraja sajma. Ono što je izuzetno drago, posebno nama, je da je Radio Televizija Pančevo jedan od osnivača Komnet Vojvodine, koje je zajedno sa Novosadskom i TV Suboticom, koje je sada preraslo u Komnet Srbija, Udruženje elektronskih medija koje broji više od 400 članica. Upravo smo na ovom sajmu pokazali i pokazujemo kolika je jačina upravo lokalnih medija. Lokalni mediji nama ukazuju gde možemo da popravimo naš rad, šta to još možemo da uradimo i ukazuju na ljude na koje bi možda i događaje na koje treba obratiti pažnju. Naravno, vama hvala i u ime grada Beograda, ali i Saveta za zapošljavanje što ste uvek ispromovisali te mlade ljude, preduzetnike. Hvala vam na svim vašim kritikama i sugestijama i nadam se da ćemo i u budućnosti nastaviti našu saradnju u interesu svih naših sugrađana, jer naš posao je da budemo servis građana, a i vi kao njihov lokalni medijski servis isto u saradnji sa nama uvek možemo da im bolje pružimo uslugu. Posetioci Beogradskog sajma, pre svega Hale 3, do nedelje imaju priliku da se upoznaju sa delatnošću vodećih medija u zemlji, izdavača, distributera, marketinških i PR agencija. Takođe, na njihovim štandovima mogu da prisustvuju gostovanjima poznatih ličnosti iz različitih oblasti.